Samo par sati pre početka fudbalske utakmice između mladih reprezentacija Srbije i Severne Irske, od zastave Vojvodine ni traga ni glasa na stadionu Karađorđe. Iako je predsjednik Skupštine grada zatražio da ona bude postavljena, na ovim jarbolima je nema. Gradski stadion Karađorđe je u nadležnosti javnog preduzeća Poslovni prostor. Sve što smo od njih uspeli da saznamo tokom dana jeste da će se oni maksimalno potruditi i, kako kažu, dati sve od sebe da se zastava Vojvodine zaista i zavijori na jarbolima ovog stadiona. Međutim, neko je zakazao, jer očigledno ni jedna od ovih zastava nije vojvođanska. Ipak, u skladu sa Ustavom i zakonima, ona bi uvek trebalo da se ističe pored srpske zastave. Ovo je gradski stadion, znači ne radi se o stadionu fudbalskog kluba Vojvodina, to je gradski stadion Karađorđe, gde učestvuje jedan od najznačajnijih i jeste fudbalski klub, ali isto tako i atletski klub Vojvodina. I prosto oni sami sebi u svojim nazivima, svojih imenima svojih klubova nose simbol te Vojvodine. Iako veliki broj Novosađana svakog vikenda prati utakmice, različito gledaju na problematiku zastave na jarbolima stadiona. Zašto je nema, ali treba zašto ne bude. Što se mene tiče, ta zastava ne treba nigde ni da bude. A zbog čega? Pa zašto mislim da nema potrebe da postoji. Raznolike su zastave na stadionima i to. Najprominentnija je zastava pobednika. Apsolutno, Vojvođan sam, rođen sam u Novom Sadu i treba da se svugde istakne gde živimo i u Vojvodini živimo, ne znam uopšte, suvišno je pitanje. Interesantno je da za neisticanje pokrajinske zastave ne postoje sankcije, dok su, kada su u pitanju državna obeležja, kazne i po više stotina hiljada dinara.